Ko kuj teško ovo nositi. Jao, zašto mi sve ovo? U redu, napred u školu. Stižemo u školu. Jutro bogate učenice. Miss Suzy, vreme je da ustajete. Dobro jutro. Kako sam slatko spavala. Evo doručka. Izvolite. Hvala. Gutlje sveže ceđenog soka. To je sladak život. Što? Alarm? Već da ustajem. Ponovo me bole leđa. I nemam kad da uspremim sobu. Kako sam umorna od toga. Treba da se smirim. Eto, uopšte nemam para. Šta da radim? Da vidim mapu. Morat ću da idem peške. Ovako, preko mosta, onda preko drugog i na mestu sam. Kako dugo. Uzet ću skate, tako ću brže stići. Nadam se da hoću. Hvala, Andy. Sedite, gospođice Suzy. Sve je čisto. Nešto ne razumem, makar ću jesti. Kako komplikovan test, Andy. Treba mi pomoć. Razumeo sam. A sada pišemo ovu formulu i upisujemo ono što ste dobili. Ovo je vaš honorar. Pratite me. Da, naravno. Ajde. Ovamo. Treba da rešite ovaj test. Sad ću sve da rešim. Šta imamo ovde? Aha. Dok čekam, naručit ću hranu. Wow, šta može? Ko bi meni pomogao da rešim test? A šta ako... Morat ću da priđem. Možeš i meni pomoći. Imam čips.
sigurno nisi doručkovao. Da, mnogo sam gladan. Čips ne bi mi škodio. U redu. Odlično. Hvala. Prvi A. Drugi B. Treći ponovo B. Četvrti A. Koliko dugo stojimo? Dobro, znam jedan način. Hajmo. Hoćete nas da propustite? Ne, idite u kraj. U redu, stajat ćemo. Ne brini, brzo je. Ne, imam ideju. Devojko, pusti nas. Daću ti dolar. Prođite. Devojko! Šta? Pusti nas, dajem ti dolar. Naravno, prođete. Hej, dečko! Hajde da se zamenimo. Dajem ti dolar. Pst, dečko, pusti nas. Dobit ćeš dolar. U redu, prođite. Ne. Pa mi smo prve. Ne, on je prvi. Ne, ne, oni su u redu je. Prođite. Kako je cool. Tako si dobra, Suzy. Moja soba. Kako je čudno ovdje i baš malo mjesta. Eto, sedi. Jao, tako tvrdo i škripi. Ali je zabavno. Ne, ne mogu tako. Što je to? I još vreća za sedenje. Eto, sada možemo da učimo. Super! Još jedna. Šta je s njom? Ništa, sreću ovdje. Jao, opet ovi škampi. Jao, opet ova kaša. O, čao, Suzy. Bravo, Mary. Sedi kod mene. Naravno. A šta je to kod tebe? Jel mogu? Naravno. Hvala. A ti uzmi štampe. Ja? Stvarno? Super. Kaša. Kako neobično. Škampi. Mnogo je ukusno. Jel ti se dopalo? Onda like u video, zaprati naš kanal i napiši u komentarima koji par različitih studenata želeo bi da vidiš.